E, Đođe, snimaš? Ustajem, ustajem sada. Pa si ustani. Pišemo se na te strane. Ajde, ajde, ljudi, ajde sada. Okupili smo se ovdje iz veoma tužnog razloga. Prvi put u istoriji mi se borimo za autorska prava, jer Skupština Srbije danas pokušava da izglasa jedno tumačenje zakona koje će potpuno degradirati fotografiju. Ono što je jako indikativno, to je da se nalazimo u situaciji da je Skupština to po hitnoj proceduri rešila da izglasa. Mi znamo da hitna procedura u suštini rezervisana samo za vanredne situacije ako su ugroženi zdravlje, životi ljudi ili ugrožena državna bezbednost. Dakle, nama je potpuno nejasno kako je to moglo da se nađe na prvom mestu u hitnoj proceduri sa jedne strane, a sa druge strane se borimo za informisanje jer je degradirano svakodnevno i prosto profesija na kolenima u ovom smislu. Ja mislim da najveći gubitak u ovom smislu gubi narod, dakle srpska javnost, koja, ukoliko se ovakav zakon usvoji, fotografijom se može raditi šta god ko želi, pa čak i sa privatnim fotografijama koje mogu se šeruju i koriste u medijima. Sa druge strane, degradirana profesija nije u stanju da pravilno informiše javnost, što je ustavno pravo svakog građanina, i mislimo da ovaj protest će doprineti tome da poslanici shvate da u suštini nisu najbolje razumeli problematiku i da će glasati protiv usvajanja ovakvog tumačenja.